Publika toliko dolazi, ovdje ćemo da sednemo kod tebe na koncerte. Tamo, može. Ti im otpivaš, pa onda im polako, to kona Ljilja Nikolovska iz magazina Nomad. Najviše te vole, a one... E, dobro. Slušaj, jesi zadovoljan ovim što si uradio? Ja sam zaista prezadovoljan. To se odvija mnogo, mnogo, da kažem, u većoj meri je ta, odvija se to mnogo bolje nego što sam zamislio, ceo taj moj album i sve te pesme. Presrećan sam. Ne, malo pre kad kažem, znaš sad, veliki ljudi ili velike grupe, i ti si jedan od tih, ali pozicioniraju sebe da naprave album i da to izađe i da bude vidljivo. I ne desi se. Ali tebi se desilo. I onda nekako imam utisak da i te dvorane i to kako ti radiš svoj posao, sada već ulazi u jednu novu fazu. Da ne filozofiram, nekako sada i pored statusa dobrog zabavljača postaješ zvezda. Pa lepo si to sve rekao. Pa kako, pa to mi je posao. Da, svaka čast, ti si profesionalac uvijek bio. Zaista to sve se odvija i taj neki, moj album je nekako u pravo vreme, kad sam ja već, da kažem, imao neke uspešne akcije iza sebe, i koncerte, i kavere, i neke singlove koji su jako uspešni, i nekako je sad pravi moment, tako sam planirao i tempirao da to bude upravo pred ove MTS dvorane koje su nove sad 10. 11. 12. 10. 11. 12. koji? Novembar, 14. i 15. To je znači pet. Dobro. Možete produžiti do decembra. Nekako liči. Mada mi neki, el misliš da... Biće moje noći traju danima. Pa gledaj. Kao moja pesma. Lepa Brena je u strahu. Ona 30 dana u MTS dvorani. Pa ne, to teško da može iku da ponovi. Šta kažeš na ovaj uspeh Aleksandar Prijović u Zagrebu? Svaka čast. Znači, svaka čast na samom Zagrebu. Generalno na njen uspeh, mislim, i sve ove arene kod nas i generalno veliki koncert i... Samo nek tako nastavi. Da, samo nek tako nastavi. Ja ću da prepisujem od nje. Hoću ti pustim jednu pesmu, ja tebi da pustim tvoju jednu pesmu koja mi se jako... Koja li je? Pa, znaš šta je, taj Bane? Iznenadit će se. Taj Bane. Znamo koja li se. Kako se zove pesma? Ko zna što je to dobro? E, ko zna što je to dobro? Boga mi, on zna zašto je to dobro i ti znaš zašto srađuješ sa njim. Znaš, ima tu malo i grka, pa ima malo velikih balada, ima malo, pa malo je i patoska da je emocija u pitanju. Ja volim da bude tako emotivna. I nekako imam utisak da si sada pogodio format. Pa šta znam, ja nekako uvijek slušam, nekako po svom osjećaju biram te pesme. I Bane i ja se super kapiramo. Mi često sednemo zajedno kod njega kući i smišljamo šta bi mogli... Ko je smislio ovo Luckasta draga i nosiš moje prezime? To je naravno on smislio, Bane, genij. Da, ume on tu za plenke. Ja tu dajem neke smernice, nekad nešto i dobro kažem, da usmerim, a uglavnom... Imam dva pitanja, jer moram da završamo. Čujem da si snimao spotove i u inostranstvu, ili to sam dobro ili sam pogrešao? Jes, snimio sam jedan ceo spot na Islandu i... neke kadrove za drugi spot. Dobro. Kaže da tamo u Islandu samo zdravlje. Jeste hladno, ali zdravlje sve. Mnogo je lepo, da. Ja sam oduševljen i otići ću sigurno još jednom turistički. Dobro. Pustit ćemo za kraj ovu treću numeru koja se nalazi u trendingu, ali samo da te pitam. Evo ti, brat, znamo ono, nekako smo vas tako navikli. Tako je. I sad ti trasirao tako svoj put i ide, šta je s njim? On me sustiže polako, ali sigurno. Da, kaže... Tako da sam siguran da možda već sljedeće godine ću ja biti gost na njegovim koncertima. Da, obok. On je ove godine gost na mojim i prošle je bio, ali grabi ogromnom brzinom i jako mi je drago zbog njega. Da. Ja ti čestitam zbog tebe i sebe što si došao ovdje kod nas u emisiju, a da proslavimo izlazak tog novog albuma za treća numera je režija ova što je u trendu. Neformalno. Braja napisao. Braje. Svijem da znam sve pročite, sve da vidim potu šta radim. Neformalno, za kraj, mi se vidimo i sutra 11:30, 12:15, kad taj voz krene i prođe kroz našu stanicu, a do tada navikli ste na svakoj stanici jedan vanserijski gost. Za kraj ove emisije bio Peđa Jovanović.